Tambač, atletski stadion, 7:33 ujutro, a ovi gotovi sa treningom uskoro, a nema ih puno, nekih stotinjak, možda i malo više, sad ćemo ih prebrojati. Uglavnom, svi mažu. Puno bolje nego u Eldoretu, nema vjetra toliko, zaklonjeno je. Oko 1900 metara nadmorske visine. Ima i bijelih. Ali se praši. Tu sad više ne znaš ko šta radi. Ima i Japanac, aho. Evo, cure je završile dionicu. Sad ćemo i malo od štopa da vidimo koliko je to. Valja li to šta?